Htjeli ste povratak i dobili ste povratak od pisanih. Završit ćeš ovo, nego stvarći pa stavno šnjopa, to je medicinski sestra. The Walking Dead. Kaj ti gledaš? Te niš gledam. Nisi ti ja Vladimir Nazor, ja sam ti vidio Nazor. Vidite kak je Krupnjak dobre volje. Čovječe, stari moj, kada si ti spavao sad na put? Ti sebe. Kaj? Spavao? Ne vidio spavat. Uglavnom naš prijatelj Luka vam se više ne želi družiti s nama. A? Ne sa... Evo mi sad idemo... Nego sa ovim kiklopom. Mi baš idemo evo snimati, frajer kaže ostavite me doma. Pa da, pa ostavite me doma. Kad ne budete išli snimati. Mislim, podružit ćeš se zapravo na kraju dana. Pa da. Na kraju dana ćemo se opet mi vidjeti. Ili? Kaj na kraju dana? Tokom dana ćemo se vidjeti. Ma nećemo se mi ni razdvojiti, me iščin. Čak i da. A, Luka. Ajo. Koji stari, ja se s dicom dogovorim. Ti Brežu će od tebe doma ostaviti. Pa da, jer sam se ja s dicom dogovorim. Dico, prosti. To ti je kad se dogovaraš na dve strane u isto vrijeme. Nisam mogu dogovaram na dve strane. Ja nisam mi rekao da idem snimati. Pa mi ne pitamo. Pa drugi Mi ti put, sam tak... drugi put pite da izbjegnemo ovakve neugodne situacije. Više vas ne želim gledat, ne. Kaj ste neki moj tekst izvukli? Da, čak i da. I tak, evo ljudi, Krule je imao veliku želju da bude u videu ponovo. Tako da evo ga. Prošlo nam ti kvart. A da. You missed the exit. And now what? Niš. You coming with us. Sad praviš krug bez znači. Sad pravim krug bez veze, a? Nećete me nikad živog uhvatiti, 1-3, 1-2. Vi vidite šta se dogodilo s mojim prijateljem. Zajebavaš se sa životom. Ovo ti se u zakonu zove otmica, ti već imaš uvjetu. Pa sa majkem ćeš završiti tamo u Crvenom križu, mešćeš za slobodu. Uvijek je bio šašav. Njemu to smiješno. Frajer uvjetru ima. Lagano lisice iz Vecke dok spava. Kaj Breža zvat Muriju? Ovo je pulber. Lec! Oteli su me i ne znam šta pričaju. Stavili su mi neku iglu u mene i rekli su sad ćeš govoriti istinu. I samo istinu. I samo istinu. Dobar dan, Tifan, izvolite. Luka je stari, a Niš, ja ti danas neću doći na posao, kaj ću bez veze živčan iskopat okolo. A joj, Luka. Lisičar. Kad jedeš gljive, lisičarke. Gle. Uglavnom ljudi, znate svi kak je Lec ovaj treb život i to, i sad je kupio novi auto. Hoćeš predstaviti ljudima svoj novi auto? Ne, look at the whip, man. Look at the whip. Znaš ono kad Mala kaže, hoću samo. Komfort, znači frajer nije izašao iz komfort zone i ima cijeli život. I naš je bač, stari. Daj jebeš. Ajde čujemo, Rega, Da kaj je? čujemo. Daj da vidimo novu trebu. Čuješ, nemoj da pratimo te nacrte, to daj da vidimo novu Rega trebu. Rega, koja je danas na repertoaru? Koja je na repertoaru? Ma ne znam, lupirate se. Luka! Braća te zovu, Kerovi tamo. Kaj ti sa tom kamerom, Bog te. Kerovi te zovu. Vuf, vuf! Sad kužiš. Sad se on kao stao tamo jer on misli da će ja njega snimat. Će ja njega snimat pored sebe ovak zanimljivog, Bog. Ki ti bi... A znači koliko je danas tumuran i ono u kurcu dan, znači ne znam niš kaj bi radio, doslovno. Kaj radi danas? Pa radi sve. Kaj ne radi? Ne dućani, nego kaj radi t. Kaj laješ ti tamo? Vuf, vuf! Inače, ovo je family friendly video. Di? Jedite boče. Jedi leba, brale. Jedi grožđe, brale. Evo ga narod! Stari moj, kaj tebi je? Niš, kaj tebi? Niš, i danas tutorial kako napraviti salto by Luka Krupnicki. Ajde, danas nauči. Uiii! Evo. Kako gledaš, ne? Ovo dve kamere, u kojoj da gledam? Real Slavs. Danas ćemo imati test ko je real slav, jel možete svi ovo? Na pete. Ajde. U Krup je real slav. Ti Rega. Ja nisam. Ti si Lila, malo te njiša. Krupe mi je u opuštenijoj poziciji. Ti si Slav, ali nisi real. Da, ti si Slav, ali nisi real. Punchlines are back. Real Slav. Real. O, pogledaj u na jednoj nozi. Let's American Spy!
American Spy. Aj žibje, ne ti bog da mi to baciš u tijelo. Dobro, kako je mogu preživjeti. Mogu si bar ono za prošli spot rentat neki bolji auto, a ne E46, ono renta kar jeben i onda Corsu tu vozi. Onda si treba snimiti pjesmu bez spota. Onda si ti druker, jer nego upravo konfirma da je drukerska pička. Ne, nego je brat. Gledajte kad mi je Leon bacio na auto. I to u trulu. Okej. Da je unutar mi kapa, još gore li ne? Evo ti da ti šajbu operemo. To može. Koju bi ti poruku Lecu poručio ovak, da mu moraš jednu rečenicu dati, koja bi to bila? Leonu Vitu. Aj pa se v. DJ Jame Beats je naučio zakucat. Čak i skoro, friend. Sad ste otkrili tajnu, pravi uspjeh svakog DJ-a stoji u košarci. Kaj je s prstima? I dalje? Opet još gori su. Opet si guro da nisi trebao. Ne, guro sam da sam trebao. Ne, to sam ja. To si ti bio. On je od košarke. Idemo igrat malo shit. Ček, mora malo kameru podići gore. Mora malo podići da vidite kako je. Fuck. A dugo je trajao. Ako je ovo bio nečiji zmaj, ja sam mu ga sjebao, javite se u inbox i kupit ću vam novi. Vozi me, ovo sunce ko za nas, napokon leto prela grad, prijesne sata. Stvorile su više priče, ono hoću sve da uzmem, ja hoću sve da uzem, ali hoću sve za nas.